Znameniti Raščani žive, rade i stvaraju i van rodnog grada. Među njima su brojni kulturni poslanici, naučnici, privrednici. Osim što ih vežu koreni, preci i poreklo, ove godine su u želji da se prebroji, da se utvrdi njihov broj pre svega u glavnom gradu, postali i deo zavičajnog udruženja Milunka Savić. Postojimo od marta mjeseca ove godine kao zvanično udruženje, kao pravno lice. Znači ima 22 naš iz Raške osnivačnog udruženja i ono što planiramo to je da širimo taj broj članova udruženja. Znači mi smatramo da bi trebalo da najveći broj Račana koji žive u Beogradu budu članovi tog udruženja i da uzmu učešće u njegovom radu. Inicijativu stvaranja zavičajnog udruženja podržala i lokalna samouprava. Predsjednik opštine Raška istakao je da su oni pravi most između Raške i onih koji su poreklom iz Raške, a žive i rade u Beogradu. Sada, posle već, da kažem, nekog perioda koji je ozbiljan period, vremenski period, shvatio sam da nam ti Rašani upravo trebaju tamo gde jesu i da treba da ih negujemo tamo gde jesu. I u ozbiljnoj meri nam pomažu kada je i privredna aktivnost, a i svaka druga aktivnost Raške u pitanju. Tako da je ovo veče, ovo druženje, ovo udruženje Milunka Savić, zavičajno udruženje, nešto što nam je neophodno. Mi jesmo rođeni za to i jesmo rođeni da vodimo Srbiju i treba to da iskoristimo. Mene je strah samo tog nekog prethodnog perioda gdje su se ljudi malo otuđili i pobegli, da kažem, od svojih korena, ali mislim da je na nama da probamo da ih vratimo i mislim da zaista na taj način možemo ozbiljno da pomognemo, ne mogu da kažem pre svega Raški, da pomognemo Srbiji jer imamo snage, a samim tim pomoći ćemo, ozbiljno ćemo pomoći Raški. Gotovo svih struka iz različitih oblasti delovanja i rada, Raščani su se okupili na jednom mestu. Među mladim, uspešnim ljudima, doktori, stomatolozi, sa nama dele njihov životni, ali i poslovni put. I između ostalog, recept za uspeh. Svaki uspešan čovjek ima iza sebe bar jednu hrabru odluku, verovatno ih je bilo i više. Jeste moja struka ozbiljna, tako, došao sam u neki vrh moje struke, bavim se ozbiljnim operacijama vezano za usnu duplju. Naravno, zadovoljan sam, sve to ima epilog i na tom društvenom statusu, ako ćemo i na materijalnom. Sve u svemu, kažem, eto, potkovano dobrom školom, to je najbitnije. Umeđu vremenu sam ja obavio staž na Vojno-medicinskoj akademiji, specijalizaciju završio na fakultetu stomatološkom u Beogradu na klinici za oralnu hirurgiju, prvi u klasi i tako dalje. Tako da, daleko jeste, kažem, puno je tu hrabrih odluka, još 14,5 godina sam imao kad sam otišao od kuće. Naravno da volim i da se vratim. U Raški se zna ime i mog oca i prezime i mi smo poznata porodica u Raški. Eto, ja sam se, što da kažem, otisnuo iz te Raške, pa sam to naše prezime preneo ovdje u glavni grad i hvala Bogu, eto, uspeo sam da se čuje za nas i ovdje i u najlepšem sam svetlu gledao to da predstavim i kažem, nije lako bilo, ali eto, bar sad ovdje ljudi prepoznaju mene kao Dragana Kolovića, a u Raški svakako kao sina doktora Slava Kolovića. Sa ovakvim nekim nivom znanja, pre svega i iskustva iz moje struke, možda bi mi bilo teže danas da se vratim tamo da radim, nego kad sam bio mlađi, kad sam bio početnik i čini mi se kad sam došao da radim u Velegrad, bojao sam se naravno iz svog, opet ste negde novi, tamo ste tamo negde pustili koren, trebalo je da se dokazujete, ali svo znanje, iskustvo i usavršavanja, rekao bih sada da se vratim u manju sredinu sa toliko, da kažem, iskustva, je velika odgovornost. Ono što me je radovalo večeras, a i u raznim susretima, jeste da je taj neki moj uspeh prepoznat, ali verujte, najveći mi je uspeh da me se ljudi sete. Potomak Milunke Savić kaže da mu je nesebično drago što je jedno udruženje ponelo ime naše slavne heroine,
I što je naš kraj, ali Raščani u Beogradu, pre svega mladi, ne zaboravljaju. Mladi, po mom nekom shvatanju, žele da vide to. Vraćaju se nekoj svojoj istoriji. Dugo to nije bilo tako, ali sada će u svakom slučaju, ima i mladi koji malo je ovo elektronika, ova to je malo uništilo, ali u svakom slučaju deca će učiti i treba da nauče svoje korene, svoju istoriju, jer Milunka Savić nije samo naša, ona je cele Srbije. Ona je žena, niko nema pravo da kaže da je to nje, ona je svačija od nas. Mnogi iza njega kažu da sanja holivudski san i da je uspeo da ga prenese u Beograd. Večer Raščana i ove godine upriličeno u objektu našeg sugrađanina Milinka Nešovića, Holivud na Ledinama. Imamo 11 objekata u sklopu firme, imamo 5 ovde na Ledinama, 2 u Smederevu, 2 na Voždovcu, 1 u Ostružnici i 1 u Leštanima. I znači 2 nova objekta koja su u izgradnji, to će biti 13 ukupno, to su u sklopu Ledina ovde, znači Inter Holivud. Znači, to će biti 2 objekta sa najviše zelenila u Evropi. U programu koji je upriličen, podsjetili smo se važnih datuma i istorije naše Varošice, dok je Vesna Stanković maestralno iznela monodramu o heroini Milunki Savić. Za dobro raspoloženje i zabavu Raščanki i Raščana bio je zadužen Akustik Band.